Ti ja lud, pa te neću naći. Ha? Završi se borba, a on lijepo teleportira u drugu galaksiju. Ma nije došlo mi bolan zlo, ona paščad krvava. Jest, gospodine, stvarno, evo, došao malo prije, blijed ko krpa. Alo, Čilo, kako se ti onu pravu zoveš? Stjepan. Stjepan. Slušaj, Stjepane, kad budem tražio mišljenje od nekih Stjepana, tebe ću prvo pronaći, ali ti jasno? Začep. A ti, stari, u oči me gledaj. Koliko ja znam, plivaš mi lovu. 2 milje i 3 joje. Ali gospodine Jakove, vi ste meni posudili 500, sad da ja vama vraćam. Oh! Braćo moja mila, ubode me nešto u trbuhu. Izgleda, Stipe, da ti je ovom tvoj konjaku izašao rok. Izvinite, moram na čelifu. Imaš dnuje nutami da se vratiš. Ne bude li te, eto, mene kod tebe. To ti ne preporučujem. Gospodine Jakove, ja vama ne preporučujem da idete za mnom kako me ovo pročeralo. Izvinite, Boga mi za ovo treba gas maska. Stipe, da Bog da te konji gazli od ovog tvojeg konjaka. Šti si ti, blin? Ajmo, gas, dupli, viski.